Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Miloš Biković. Okej, dobro večer svima. Imam važnu vest. Kao što znate, mi smo odlučili da emisiju radimo bez publike iz neke predostrožnosti, zbog virusa i svega što se dešava. Tako da sve što je večeras imamo ovde u ovom studiju su moji zaposleni, kolege, snimatelji, bend, malo scenarista, producent, šminkeraj, čistačica, mislim da je tu. Tako da smo, eto, to je neki sastav za večeras. Možda emisija neće zvučati onako svečano kao što inače zvuči, ali mislim da je ovo pametnije za sve nas. Što se tiče vas ovde u studiju, eto, imat ćete priliku da marnemo studio samo za sebe i da se rešimo ove dosadne publike i da možemo večeras da radimo što god hoćemo. Osim ljubljenja i rukovanja, toga nema. Eto. Da počnemo, ste spremni? Koronavirus stigao je u Srbiju. Dočekan je skromno u krugu porodice. Ali o tome ćemo nešto kasnije. Predlažem, krenemo od sporta, može? Je! Hrvatski teniser koji je nekada igrao protiv Đokovića ušao u zadrugu, pa će dogodine u parovima da brani bodove iz zadruge. Ne znam da ste primijetili, pojavile su se mobilne aplikacije za udomljavanje pasa. Kinezi ih zovu kućna dostava. Carinici na Horgošu ulovili krijumčare akvarijumskih ribica, jer istina uvek ispliva. Mi gledamo zanimljive činjenice. Predsednik svih građana vodi kampanju jedne stranke jer su svi građani u toj stranci, a ostali će se svakako oceliti. U Japanu 20% svih prodatih publikacija čine stripovi. U Srbiji stranački promo materijal. Trebalo bi više od 150 godina da se stigne autom do sunca, jer samo deo kroz Beograd traje oko 2 godine. Rakiju Andrej Vučić možete kupiti jedino ako imate ličnu kartu. Rakiju Aleksandar Vučić može i ako ste maloletni, bolje nego pivo. U sklopu preventivne zaštite od koronavirusa, predsednik Vučić će i dalje izbjegavati TV duela. Sad tek neće da ide nigde u emisiju. Je bio kod Đuke, to sam vidio. I Đuka ga stavio ispred mosta ovde. Nisam znao da Đuka voli Đilasov most. U Beogradu je održan koncert ozbiljne muzike pod nazivom Brat Beethoven. Sledeći je verovatno Mozart Corelli. Da, ova stara publika nikada razume ovakve polove. Sad je super kad smo samo mi. Ide gaz. A? Ide gaz. Ide gaz, burazire, reci. Vidi kako si vesel, kao da nisi iz Mitrovice. Stari Egipćani su spavali na jastucima napravljenim od kamena. Nije ni čudo što su onako izgledali. Kako možeš normalno da ustaneš kamena? Dobar jedan naslov, razmenite kukuruz za junad. 5 grla za žitaricu. Jedan klip za 5 grla zvuči kao fair ponuda, jel da, Bane? Da. Normalno, da. Ne znam, jeste čuli za ovaj incident koji se desio u centru grada? Na Studentskom trgu? Ništa, ni vi ništa ne pretvolio se ovo, da. Pala bandera na sred okretnice. Strašno, da ide prevoz, haos bi ispao. Mina Vrbaški bila za jednu noć sa desetoricom. Jedan pao s kreveta, ostalo ih 9. Sani Trike Fix kaže, meni bi bilo sramoto da mi je Luna ćerka. Čuti, brate, nikad se ne zna. Vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 13. mart 2030. godinu. Predsednik Aleksandar Vučić je raspisao izbore. Vučić je izbore raspisao sam u svojoj polumračnoj sobi bez prisustva kamera, što je postalo praksa odmah nakon 2020. godine i RTS-ovog uživo uključenja iz predsedništva. Nakon što je predsednik Vučić za svoj rođendan pred kolegama poželeo da ode negde gde dugo nije bio, misleći na odmor, oni su ga greškom odveli na TV duel.
Nekadašnji ministar spoljnih poslova, predsjednik SPS-a, odlučio je da se okuša i kao youtuber, pokrenuši svoj kanal Daka Prase. B92 je postao Pink, kultni TV kanal koji se nekada zvao O2. 10 godina nakon vraćanja imena B92 postao je TV Pink. Pravo na to ime stekao je isključivo sadržajem. Aleksandar Vulin je postao leptir. Time je konačno objašnjeno zbog čega je Aleksandar Vulin do sada izgledao kao gusenica. Gledali ste vesti, koje će biti. Da. Dobra vest dolazi iz Australije. Australijski dnevni list dodao je 7 praznih strana jer u zemlji vlada nestašica toalet papira. Bogu hvala, mi imamo ceo Informer. U Londonu je otvoren muzej odvratne hrane, što bi Kinezi rekli, ni jedna hrana nije odvratna. Momak iz Teksasa odveden je u zatvor jer su ga kamere snimile kako liže tuđi sladoled. Poznajući američke zatvore, nadam se da voli Čokomoko. Katy Perry i Orlando Bloom otkazali venčanje. Jer je ona u gužvi, te Katy Perry ovo, te Katy Perry ono. Nije... Jebite za malo da počešem nos, ovdje sve u pitanju. Kako je Putin uspio da postane najbogatiji čovjek kada sve to sakrije? Možda ima brata, je, ako znam. Putin poručuje, ko na nas krene mačem, nestaće od mača. Ja isto kažem, ko na mene krene sačem, ostaće bez sača. Horoskop. Horoskop. Devica, posao. Nema tog problema koji ne može da reši PowerPoint prezentacija sa 150 slajdova. Zdravlje. Niste debeli, nego ste gusti. Ljubav. Brak se uglavnom sastoji od čekanja da ono drugo ustane sa kauča da biste tražili da vam se nešto donese. Vaga, posao. Ni danas niste ni unapređeni ni dobili povišicu, a radite već nedelju dana. Zdravlje. Brokoli je najbolja hrana kada ste gladni i želite da ostanete gladni. Ljubav. U braku su bitne dve stvari, da glasno uzdahnete kako biste stavili do znanja da ste iznervirani i da kažete ništa kada vas pita šta vam je. Dobro. Ovo u braku je stvarno. A šta ti je? Ništa. Ne znam kako je kod vas kući sad kada je krenuo virus. Mi se ne ljubimo uopšte u kući, nemamo nikakve ono... Spavamo koliko Željka Joksimovića, dodir leđa u leđa. Moraš ozbiljno se suzdržavaš to. Jer koronavirus je stigao u Srbiju. Primio ga je predsjednik Vučić. Dobra stvar je što mi kad vidimo nekoga da kine, mi možemo kažemo jebe se, skloni se od mene. A ovi tamo, zamisli, on kine, oni svi... Osim Vesića, on dolazi. Ja ću, šefe! Ana Brnabić je izjavila, vlada Srbije proglasila koronavirus za zaraznu bolest. Oni nisu normalni, sad ćemo se zarazimo. Ministar Lončar, imamo razrađen plan šta sa jednim, troje, pet, sedam pacijenata. Izgleda smo najbolji ako bude paran broj obolelih. Zabrana skupova u zatvorenom na kojima ima više od 100 ljudi. Dakle, Srbija 21 može opušteno da nastavi sa skupovima. Neće biti nikakvih problema, nema rizika od zaraze. Smrtnost od koronavirusa je 3%. Slučajnost? Ne bih rekao. Otkazuje se Beogradski maraton zbog rizika po zdravlje ljudi. Jer realno možda crkneš dok to istrčiš. Protiv sporta, mamu vam vašu! Protiv sporta. Dobro, basket se igra bez publike, odbojka takođe, a za fudbal vidim da su svi pozvani da dođu u što većem broju na stadion. Tako da je to valjda okej. Okay. Oprez, novčanice prenose koronavirus. Realno penzionere zaboravili. Pa kad su oni videli kintu? Inače, oboleli iz Srbije promenio je lokaciju. Prvo je bio u Nemanjinoj 11, a sad je na Andrićevom vencu. Francusko ministarstvo zdravlja upozorava, kokain ne leči koronu. Val za depresiju, šta znam je. Otkazuju se venčanja zbog koronavirusa, tako da su se neki ispasili. Zamisli da hoćeš da se venčaš sada i desi se koronavirus i sad je to otkazano. Ako to nije Božji znak, ja ne znam šta je. Ja ne vidim kako jedan par može to da prevaziđe.
Zamisli. Kao, ja te mnogo volim, hoću da budem s tobom, ali nebo nam govori drugačije. Održana je još jedna konferencija za novinare povodom koronavirusa. Jedna od najzanimljivijih ikada. Govore najsmešniji virus. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. Nemo da lažete. Doktor Nestorović, svi znamo ko je doktor Nestorović. Tvrdi da umrli od korone u Italiji pripadaju populaciji od preko 80 godina. Dakle, ako se slično desi kod nas, najugroženiji je ćelin seksualni život. Ćelije je večeras propao romantični dejt. Znaš da on uvek dođe ovde šarmira bakice iz publike. Gle, sad nema ništa. Tako je, tako je. Kako podnosiš ti sad ovo veće frke? A ti kad uzmeš maramice i to i gel ovel, mažeš i glavu gore? Pa ti moraš seo se izmažeš, sve ono, fu, dok ne upije. I onda te baka privije na grudi i bude bolje. Da, okej. Okay. Predlažem da u ovako seksualnom trenutku pogledamo dnevnik malog Aleka. Dobar dan, pratite dnevnik. Dragi dnevniče, u školi se pojavio virus i sve ekskurzije su otkazane, ali ja sam ipak išao u Pančevo. Bilo je super. Ne znam, to sam počeo da kijebi kašljem. Boško s kojim idem na veronauku hoće da me zatvori u kuću, da ne zarazim celo odeljenje. Ali ja ću ipak ići u školu, jer mnogo volim školu. Ići ću kod lekara, jedino ako mi mama i tata dva puta puste film Veliki diktator. Ba, objasnio je on da nema razloga da brinemo da je njega tajna služba uvela na zadnji ulaz. Tako da pošto ušao od pozadi, onda valjda nema rizika od ovoj zaraze. To što je prdeo i smrdeo u istoj sobi sa svima ostalima, to nema veze. Predsednik Vučić otvorio izgradnju fabrike čokolade. Prozori će biti od marmelade i tamo će svako da radi ono što hoće. Sve će biti kako treba. Ana Brnabić, znatan broj ljudi želi da se vrati u Srbiju. Možda iz Italije. Naravno. Da li iko zna nekoga ko želi da se vrati u... A? Aleksandar Vučić posetio Krušik, jer Stefanoviću je glupo nešto zbog Ćaleta. Vreme za moju, možda i najdržu rubriku u ovoj emisiji, u ovim teškim vremenima, ništa ne može da nas podigne, da nas okrepi, da nas optimizmom napuni tako kao izveštaj o aktivnostima našeg najvećeg sina, oca i majke. Vreme za žurnal. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je o migrantskoj krizi rekao: ako bude potrebe, hermetički ćemo zatvoriti granice. Ako se podavimo, bar smo se podavili kao Srbi. Predsednik Vučić je rekao: najbolje bi bilo za neke da budem stavljen u izolaciju do 26. aprila. Ma i duže ako treba, dragi predsedniče, i duže. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je pozvao građane da kupuju srpska vina. Tako je, predsedniče, u vinu je istina, a ne zbog toga. Predsednik Vučić je dodao da se u našoj zemlji povećala i proizvodnja i potrošnja vina i da je ponosan na srpske vinare. Tako je, predsedniče, oni nas drže pijanim i veselim, to je jedini način. To je ta priča. A sada neverovatni biser nedelje. Pre nego što počnemo, samo da kažem svima koji nas gledate od svojih kuća, u ovim teškim vremenima moramo malo da se zezamo i da okrenemo stvari na smeh. U svakom slučaju, mi vam toplo preporučujemo da se pridržavate uputstava, perete ruke, izbegavate okupljanja, ne duvate u nos i usta jedni drugima, odete kod lekara odmah ako vam nije dobro, poštujete zdravstvene radnike, oni su nam sve što imamo, a prilično dugo ih tretiramo kao nule. Tako da, ako sada budu za nas tu, mislim da to mora bude neki prelomni trenutak da se zauvek promeni naš stav prema zdravstvu, posebno prema zdravstvenim radnicima. Tako da budite pametni, sedite kući, odnosno kod kuće i gledajte televiziju. Eto, to je... to je savjet, znači. A nama ovde, kako Bog da,
Krenut ćemo od mesta broj 3, redak primer profesionalizma od koleginice sa RTS. Dobro jutro, Nado, tebi i svim gledaocima. Ostvarila se prognoza da će nam za vikend biti potrebni kišobran. I ovoga jutra smo se probudili uz kišu koja je padala i juče gotovo čitavog dana. U višim predelima bilo je mestimično i snega, a temperatura je ovoga jutra 4 stepena. Na ulicama tek po koji automobil, ali i prolaznik. Slab je saobraćaj na putevima u čačanskom kraju, a vozačima se zbog mokrih kolovoza savetuje oprez za volanom. Ko kreće na put ka višim planinskim predelima, svakako je obavezna zimska oprema i lanci. Dobre vesti da pomenem ovoga jutra da tokom noći na putevima u čačanskom kraju nije bilo saobraćenih nezgoda. Evo još da pomenem da ko kreće na put ima i radova. Do 1. aprila izvode se radovi na proširenju kompleksa naplatne stanice Preljina na autoputu Miloš Veliki. U zoni radova saobraćaj je usporen uz adekvatnu saobraćajnu signalizaciju. Radova ima i na magistralnom putu koji od Čačka vodi ka Užicu, Zlatiboru i ka Crnoj Gori. Kako navode iz puteva Srbije, produžavaju se radovi na pojačanom održavanju deonice Pakovraće, Markovica, Užice. Planirano je po novom roku da radovi traju do 20. aprila. Nado, toliko za ovaj početak iz Čačka, a o tome kako će se proslavljati 8. mart i ko je vredan, govorit ćemo u narednom javljanju. Nadamo se da će biti zabavno kao i ovo. Uporno gledamo, zapravo čekamo da vidimo ko će biti uporniji, da li Slađana, da li njen partner u kadru. Hvala Slađo, uživali smo i u izveštaju i u kulturno-umetničkom programu i za tebe. Dakle, u Čačku uvek veselo. U svakom slučaju, htio bih da čestitam koleginici Slađi, kako je stoički sve ovo izdržalo, bila profesionalna do kraja, uz blagi osmeh da nam bude jasno da zna šta se dešava iza nje. Tako da, stvarno, aplauz koleginice. Prva liga. Drugo mesto je takođe značajno. Doba je koronavirusa, svi su napeti, traže rešenja. Međutim, gradonačelnik ipak preferira kvalitetnu zabavu i pre svega dobro društvo. Goran Vesić. Ja ću sad lepo da crtam. Čiča gliš. Bundeva. Da. Ovo je čiča gliš. Jeste gledali čiča gliš? Da. Znači, samo je li crtamo političara? Političara. Da, političara, samo da pogodite ko je. Sjajno. Kad nacrta Goran, samo Goran je malo levo ili desno da kamere lepše uslikaju posle da imamo šta je. Bez para ništa. Tako je. Sada pogledajte koji je to političar. Svaki. Sa mnogo para. Sa parama svaki. Nije baš svaki. Da nije Ivica. Nije. Naš domaći je. Ivica. Nije, nije. Opozicija je 100%, samo da vidimo koja. Ko ima za opozicije najviše para? Đilas. Tako je, Marko, bravo. Koga je još jedno? Samo dolari. Dolari je. Uspravno, da. Evo, još jedno. Sad ćemo crtati drugog političara. On je malo mršavi. Kakav kvalitetan debilarijum, a? Znači, meni je najčešći trenutak u svemu ovome kada Luna Đogani govori Ivica. Nije, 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 nije. Da nije Ivica, Ivica da nije. Nije, nije Ivica, nije, ide u majčinu. I onda pronici Marko, znam da je opozicija, ali ne znam ko je. Ko ima najviše bagre? Znači, brate, niko te ne voli, niko te nikada neće voliti. Tvoj pokušaj da nam budeš simpatičan dovode nas samo do velike istine, a to je da si mnogo gadan. Idemo na mesto broj 1. Na mesto broj 1 je jedan događaj koji je bio veoma važan za sve nas, veoma važna konferencija za štampu, u kojoj je došlo do izvesne promene entuzijazma kod našeg predsednika i njegovih doktora. Broj doktora je skočio ovih kompetentnih sa 3 na 6, 7. Ekipa je sve veća, predsednik lagano prebacio loptu na njih, ali čitavu konferenciju za štampu obeležio ovaj događaj. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. Ja ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje, će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva koji na Facebooku postoji. Ta priča počela jer je virus bio smešan, mislim, znači... Dakle, ja ne vidim uopšte razlog da nas, već sam rekao, 21. vek imamo snimljeno sve što je ikada iko od vas rekao.
Čak i mogu da razumem ovaj vaš postupak. Shvatili ste da ste ispali mentoli na prvoj konferenciji za štampu, ali mislim da je trenutak da neko, ako među vama ima nekog pravog muškarca, izađe i kaže, jeste, pogrešio sam, bio sam brzoplet, nisam ozbiljno shvatao situaciju, ali evo, sada shvatamo ozbiljno i sada ćemo sve da promenimo. Definitivno je došao trenutak u kome moramo da budemo normalni, iskreni jedni prema drugima, da se poštujemo i da čuvamo jedni drugi, jer kao što sam već rekao, virus ne traži člansku kartu stranke, virus vas ne pita za koga ste glasali, da li bojkotujete, ne bojkotujete, dolazi ovde i moramo svi zajedno da se borimo protiv njega. Ovako vaše ponašanje ne doprinosi ničemu, nemojte da vičete na nas i pogotovo da nas optužujete da lažemo, kad se zna ko jedini laže u ovom autobusu. Okay? Večeras imamo super goste. Trebala je bude tu Seka Sablić, nije mogla, nije želela da se izlaže riziku, ali sa nama će biti Miloš Biković, Ljuba Bandović i Miodrag Radonjić za 3 sekunde ovde. Kratko jasno, moji večerašnji specijalni gosti pred praznim tribinama bit će ekipa filma Hotel Beograd. Dobre, da. Momci, dobro reče, dobrodošli. Nikad tanji aplauz za neke moje goste. Izgleda, niste popularni kao što ste nekad, znaš kao. Da, tanak ali vatren. Da, večeras igramo pred praznim tribinama, ali evo, kao što vidite, moje koleginice su sišle zbog vas. Malo pre dok sam ja radio moj deo, nisu bile tu, bolilo ih i uvo. Tako da, ovaj, da znate, eto, da imate... Aj, priznajte zbog koga ste sišle. Pa zbog vas, šta, nema šta. Na tebe su navikli, šta? Da. A na tebe su navikli. Razmišljam, Ljuba, da priznajte zbog koga od vas trojica? Pa da. Te, brat, ti i ja smo generacija, mislim da bolje proćeš te sa mnom i da prepustiš momcima, znaš. Zato ti kažem, dajem slagu, mislim da znamo odgovor na pitanje. Tema gostovanja nam je film Hotel Beograd, koji, eto, ovaj... doživeo čudnu sudbinu, ako možemo tako da kažemo. Održana je premijera, među vremena doneta odluka o javnim okupljanjima i evo možemo u publici da možda i ovde zvanično saopštimo da film vjerojatno do septembra neće moći da vide, ili tako? Pa vidit ćemo, da, kako se situacija bude razvijala, ali ja na ovo gledam kao na neku vrstu, ono, evo film, e sad ne može, znaš, kao, nadam se da će ljudi da budu u fazonu. Evo vidite šta smo uradili, pa malo nek se kiseli, pa ćemo onda da... Da, znaš šta meni, mislim, ja ne očekujem da će problemi da traju toliko dugo, nego verujem da ako se bude zatvoren na mesec dana, dođe se do leta i onda vjerojatno niko neće da izbacuje film Leti u bioskop, ili tako? Zato septembar. Da ne misle ljudi da širimo defektizam i paniku. A pošto je globalno zagrevanje, onda do novembra. Onda do novembra. A u novembru bit će u decembru. A u novembru je to već prošlo. Dobro, malo se zezamo, jer možda tako i najbolje da se prolazi kroz ove vremena. Kakvi su utisci pre svega premijere? Pa evo Ljuba može da kaže, pošto... Premijera je bila super. Ja sam bio na Balkanskom špijunu te večeri i igrao sam ga do 11. uveče, tako da film nisam pogledao. I ja ću biti među većinom gledalaca koji... Nećeš ga ni pogledati. Ga će ga pogledati mnogo kasnije. Ne, ja sad mogu da se samo referišem na ono što sam doživeo na setu, a to je jedan ozbiljan pristup komediji. Što komedija i zahteva. Komedija ne može drugačije da se radi. Ali nije čest slučaj. A nije čest slučaj, sve se to misli kao, čak i publika doživljava to kao, ba ta komedija, tako, ne, ne, komedija je vrlo jedan ozbiljna. I mislim da je sa merom napravljeno i sećam se da smo i etimologiju likova morali kao da znamo kao na studijama. Dobro, su bile dobre pripreme, ozbiljne za film, pretpostavljam, a? Pa jesu, koliko su to mogućnosti dozvolile. Znaš, uvijek kad radiš film, uvijek ga planiraš, smisliš ideju, pa ga planiraš 2 godine unapred, 3 godine unapred i onda opet žuriš i kasniš i nemaš vremena. A takav je filmadžijski svet. Da, da, to je uvijek je magija filma takva da uvijek, koliko god ga planirao unapred, uvijek ga radiš navrat na nos nekako, jer mi ono... Napraviti film je veliki podvig, iskreno. Znaš, to je... Pa dobro, da. Odsmisliti okvir koji će da funkcioniše do toga do realizacije. Koji tu producenti, tako? To ste nešto zajedno, a? Mi smo, da, ko producenti, da. A zašto ti mi držimo što je ozbiljni za zlica, kao da je konferencija o koronavirusu, a ne... Ne, dobro, pre svega, odnosim je saseko ovih, što si rekao, bit će u septembru.
jer mi smo ja sve vreme kao nešto mislim, dobro, hoće traje par dana, pa ćemo sad možda... Vidi, ja sam poznat po tome, gasim producente kao sveće. Da, i odmah si me ono poklopio. Da. Ja lično verujem da ako se situacija nekako normalizuje uskoro, da mislim da neće biti problem i da u aprilu ili krajem aprila pustimo film opet u bioskope. Pa dobro, sve što je proleće ima smisla. Kapiram da je ono jun ili avgust u stvari... To naravno da ne. Malo besmisleno. Tako je, tako da. Temperatura padne na 32. Tako je. Negde u oktobru kad bude 28 stepeni, onda ćemo lagano. Jesi ti zadovoljan filmom? Ja sam jako zadovoljan i baš je stvarno ta reakcija na premijeri bila divna i u Sava centru imali smo i premijeru u Ušću. Jeste se ljubili sa ljudima? Pa tad jesmo, pošto tad nije bilo. Kako s kim? Ne, tad nije bilo ovih mera, tako da tad je bilo sve grljenje. Tako, krljenje, bravo, brate. Krljenje, to. Virus nije bio zavrano. Da, tad virus uopšte nije bio. E, kao, baš mi drago da ste došli. Wow, kao. Ali u svakom slučaju, mi smo stvarno, baš smo bili zadovoljni tim reakcijima i nekako smo imali utisak da će to onako baš lepo da krene, ali evo, što se sad dobro, nepogrešivo se to već, izvini što te prekidam, nepogrešivo se to već na setu vidi. Da. Ja sam neki šesti, sedmi dan snimanja, kad smo Novi Sad radili. Da. I kad smo bili ono, na tvrđavi gore. Šta si sad, odigrao si sad na moj kaštuću? Odigrao na kaštuću. A si to slučajno? Znači, pogledat ćemo snimak. Ne znam. Pogledat ćemo snimak, mislim da smo sva trojica uradili malo ovako. Da, poverit ćemo. Ja sam malo okrenuo glavu. Tad si videla neko najlepše jednoumlje koje je u umetnosti, a koju vrše mnogi ljudi. Svi smo znali šta radimo, svi smo imali isto mišljenje da tu treba da stignemo. I to je vrlo važno. To se odmah na setu vidi, to ne moraš da gledaš film. Ako ste raspoloženi, pogledamo trailer. Ajde. Može, donesite malo asepsola, treba će nam ovdje. Ženidba, to nisam ja, ja sam više onako vuk samotnik. Ja sam tebi rešio da poklonim svoju čerku. Da ne vidiš da je on zauzet, a? Sad ćemo da ga oslobodimo. A ovo je šala neka. Dobro poželovat, Belgrađe. Viši maj vrnji! Paša? Privjet. A ti uže ženjelci? Nijet. Koja je ona devojka? Investitor iz Moskve. Ignici! Žavur! Evakuacija. Shvatio sam. Evakuacija gazde. Davaj, davaj. Na te bježiš. Ulica. Držani se, ot vidiš. Begaj, begaj, begaj! Deda. Ništa, ništa. Omanji infrakt. Zaboravila si me. Vidi kakva je mršava, da nema gliste. Što? Prosto je srpska, ovo uopće ne znaju. Google Translate, tak? Ostavila si mi tad, samo jednu takvu nit, više kao zažaljenje. Na, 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 na. Baš, ja zjeti! To nije ta svadba! Valjim, valjim. Сестра моя, Ведрана. Целовала на тебя не как сестра. В Сербии так принято. И чао. Где мы себе? Znači, eto, u suštini ide Ruskinja po Srbiji i mlati momke. I mlati frajere. Dobro, nešto je meni interesantno mnogo, mnogo dobro snimljen film. Izgleda mi kao razglednica za Beograd, bukvalno. Ovo inserata što sam video, čak sam se izrezao da film izgleda kao da je sponsor turistička organizacija Beograda i Srbije. Što možda i jeste, nema. Nije, ali... Ali mogli bi da koriste kadrove. Beograd opijen od mora. Nije, da, ali mogli bi da koriste kadrove. Možda se to i desi, možda na nekim sajmovima... Realno uzmu taj materijal i koriste ga jer... Topla preporuka, zaista grad izgleda fenomenalno u ovom filmu i inače je dobra slika, mislim, lepi su kadrovi. Jeste, da, radio je Beckham Rajev, odličan direktor fotografije i
Ko je sve režirao? Tu sam vidio da su scenaristi Rusi, ima ova glumica Ruskinja. Konstantin Statski je reditelj, on ima dve serije na Netflixu i ima jednu najpopularniju inostranu seriju u Kini. Ma, ozbiljan tip. Koji šta? Kako ja stao Ruski? Kako sam postao Rus? Aha, to nisam gledao. To se sad prikazuje. Ima i kod nas. Ima? Pogledajte, zašto znam da je ekipa koja je radila onu kuhinju, hotel, onaj neki, tu humorističku seriju sam gledao. Su to oni, jesu? To je ta Vaseljena. A, to je to. To je ta Vaseljena. Kuhinja se nastavlja... To je ta licenca, u stvari, tako? Pa, otprilike, da. Oni su stvaroci toga i to je bilo jako popularno i u Rusiji, kod nas i... Jeste, kod nas i to, ja mislim, B92 ili O2, kako su se zvali, tada nemam pojma. Prva je na prvoj. Prva je mi to, bravo. Tako da je ovaj... Znači, kao nije B92 i O2, nego prva, ne zaborio sam to televiziju. Zaboravio sam se. Prva, još si rekao, znaš, to je tamo na autoput. Da, sjetio sam se kad si rekao, pre aerodroma 10. Ideja jeste bila ta da se ta franšiza dovede ovamo i da ta auditorija koja je pratila tu seriju vidi Beograd. Jer Rusi znaju za Srbiju, znaju za Beograd, ali ne znaju šta ovde mogu da očekuju i nikad im ne bi palo na pamet da dođu ovde. Su uspeli oni da ubodu mentalitet? Čini mi se sad opet, gledao sam inserta i to da je onako pogođen naš mentalitet uopšte. Znaš kako, to ima veze i sa predomišljajem. Oni su malo i došli ovde sa idejom da je ovo Kusturičina Srbija. Da se ovde živi u rasparenim čarpama. Malo se to, kaže mi moj saradnik koji je bio na premijeri, da se malo to vidi u filmu. Da deluje kao da ima omaža neko Kusturici našim autorima. I Kusturici i Šijan. Ali opet to oduševljenje da to nije tako i da ovde žive ozbiljni ljudi koji svoje poslove rade ozbiljno je verovatno i dovelo malo do toga da kao vidio, nismo očekali da ja snimim u Beograd. Mislim da ima i toga malo. Jeste, mi smo hteli da jedno lepo osjećanje, zanimljivo, vežemo za Beograd, a ne da prikažemo Beograd realno. Znaš, ljudi mogu kažu, a što ste prikazali opet to tako što niste išli u muzej? Pa mislim, ko će to da radi? I ovo je realno. I ovo je da. Znamo navikli da je stalno slika o nama realna neka u minusu. Tako je. Možeš ti dosta ovde puzeo. Ne mora da bude mnogo realna slika. I tako je. To je bilo godinu dana pre snimanja, kad su prvi put došli autori i mi smo njih vodili kroz Beograd da osete šta će njih da inspiriše, kako će da napišu budući scenariju. Pa su se zezali za hranu, kolike su nam porcije. A ste ih izvodili po gradu? Jesmo, kako je. Dobro, onda mi se jasno. Da, i onda su oni, znaš, na osnovu svojih utisaka... Zato su tako napisali scenariju. Da. Ništa nema veze. Ovde je urađeno dobro, tu ćemo da... Prvo ta ideja da se rakija ne pije tako. Da. Joj, da. Znaš što je bila. Objasni, možda. Nemoj da te tražimo posle po gradu. Ali sjeli mi u jedan kafić i sad dolazi konobarica, ja kao, hoćete po rakiju, kao, može, kao, koju ćete, koju ima, kaže, pa ne znam, kruška, šljiva, kajsija, ne znam, ja ovo, kaže, može. Pa da, ko je? Pa kao svaku po jednu. Da proba. Opa, bač. Ko čekaj, brate, kako to misliš? Ja sam jednom pio s nekim ruskim navijačima, to se nije dobro završilo, znaš. Po navijačima? Po mene, po mene. Pa ne po njih, evo, oni... Ne znam uopšte da su to jetre od titanijuma, šta je? Jedino možda Vlado Georgijev, ja ću njih, nemam pojena. Pa ne, ali... Ja se uvek kladim na brata, znaš? Kogod da preti, ja kažem, poslušati Vlado, mamicu ti tvoju. Zavisi mi, nije isto votku i rakiju. Nije, oni imaju taj genetski, ali trpe sve, majko, mogu da popadu sve. Manete, rakiju da slabo. Ne, pa popadali. Pa svi su uzeli po jednu od svake. Da. I kojim se najviše sviđa tuči kao danas. Najteže podnose rakiju Francuzi, to da znate. Ja sam imao priliku neki okršaj sa njima, oni piju neke 23%, 25%, samo miriše. Sake. Ajde, ja mu rekao, ovo nama daje osnovne škole, evo predsednik, ja sam vidio, nije bitno. Da pričam malo o likovima koje glumite u filmu. Ti si opet neki negativac, majko. Pa kao, da, ali sam opet neki simpatični negativac. Ljudi brkaju pojavu sa tvojim karakterom koji je nekako... Da, jok, ja ću sad doktora da igram. Da, igram, mislim, slojevito je, zanimljivo mi je bilo kad sam pročitao odmah. To je sad kao neki par excellence kriminalac, ali koji ima žicu za umetnost. Da, pa dobro. Voli umetnine, voli originale, ima neku svoju kao privatnu galeriju tamo u kući gde... Ceni tu neku živinu. Tako je, i neku hijerarhiju i tako da je. Ali ne, vrlo se ozbiljno razume. Mislim, kada on da 2 miliona da mu se donese Dišanova fontana, onda može razumeti da je platio. Zna šta je platio. I ima to... I opterići nekim pisarima, ili tako? Da, pa to je ta Dišanova fontana. Da, tako se zove. I ima nesreću tog nekog svog bratanca,
Koga igra Jakov Jeftović. Ja sam to rekao, Jaši na setu, rekao, ti bre igraš Akije, ovog što sam ja u Rodama igrao, Akijevog rođenog brata, znači, toliko si idiot da je to strašno. Jakov je stvarno ko crna rupa na setu. On usisa sve, razumeš, to stane snimanje, to kad on krene da... Igra čoveka sa vrlo ograničenim mentalnim kapacitetima i jako mu dobro ide. Zabrinjavajući je dobro mu ide. Ona scena kad dođe do pištolja, ono, da. A tu kad preuzme, da. Samo pouzdanje kad ga uzme na njegovu temu. Da, da. Pa to je fantastično. Tako da, eto, to je o mom liku. Jesi zadovoljan kako si to odradio i kako je lik napisan? Pa ne znam, nisi zadovoljan. Evo da, znaš šta, pošto glumce, kad pitaš jesi zadovoljan kako si snašao to, uvijek je glumac, ti kaže kako si to odradio, baš sam dobro uradio. Ali kritika u Rusiji, čak i ima ljudi kojima se dopao film, on je za nekoliko dana imao već preko 1.100.000 gledalaca, ali ima i ljudi kojima se, eto, nije dopao, kritikovali su ga po određenim stavkama, ali svi, i oni koji kritikuju i onima kojima se dopada film, ističu srpski glumce, ističu Ljubu, ističu Mićka ili Savetu, dakle, ističu da im se jako dopao. Kako se dogodio taj prodor naših glumaca na rusko tržište koje je sada onako već vrlo korektan i vidljiv i, mislim... Pa preko Biković. Znam da je preko njega, nego me interesuje tačno, ti si taj prvi probio, ali kako to sad izgleda, kapiram, ti si u Rusiji ozbiljna zvezda sada, ako sam ja to dobro razumeo. Pa, ajde da opet ja ne kontaktiram. Ajde, reći ti, ajde ga hvali malo, ajde ga hvala ti malo. Reći da sam ozbiljna. Zaista, Biković je generalno toliko nesebično delio u jednom trenutku kad je dobio... Pa ne, to je istina. Dobro. A ne, ma Biković je budala. Pa dobro, misli ko... E, vidi, ja sam provalio da kogod on ceni, s kogod je dobar, da je pomogao i da je poveo da neko odigra neku ulogu. A dobro, nije baš kogod god. Pa dobro, mislim, ne bi dobro neko ko ne zna glumi svakako. Ti si preporučio ljude s kojim se možda ne druži. Mislim, znači ne vezuje, on prosto preporuči nekog koga oni traži za neku određenu ulogu. I mislim da je to super stvar. Koliko ja znam, i si pomagao si za neke stvari koje se ne tiču tvog posla. U drugom, znači mislim da je to važno kao veza neka. Kako to znači glumcu? Mislim, da li je bolja finansijska priča? Da li je nekako, da li znači glumcu da odigra neki inostrani film? Znaš šta ja mislim da je najvažnije u tom, moj utisak, ja nisam toliko tamo dugo kao on i tako dalje, ali ruska kinematografija ti dozvoljava da odigraš uloge koje verovatno nikada ne bi odigrao na zapadu. Na zapadu najčešće bi odigrao tako neke malo... Ima za tebe polica. Jeste, ima bukvalno fioka. Istočnički izlikovac. Izlikovac je istočnički. Jeste, a ovamo ti daju mogućnost da igraš i nešto što... Ali ja ne mislim da je to neka namera zapadna da nas nešto deplasira ili politička i tako dalje. No, mislim da je pre svega jezička barijera. Ne, to je sistem. Ne može onda razmišljati kao, jao, možda bi on mogao da igra. Ne može onda rizikuje sa tom. Napravio kompromis sa kvalitetom kad su filmovi u pitanju... Pa Hollywood je jako širok pojam. Da, dobro. To pričamo je kao prva liga, a produkcija, nemam pojma, vidim da su sve neki super heroji, ono. Kad hoću pogledam neki film, stvarno... Pa ne, to ti se svelo, ili je blockbuster to kao od milijardi, ili je neka zatvorena priča u nekom podrumu, postapokaliptična sa tri dobra glumca. A dramaturgija se vratila na televiziju. Pa meni se to dopao, recimo, Jojo Rabbit, ali činjenice da... Vrhunski film, meni sam mnogo svidio. Koji? Jojo Rabbit. Nisam ga gledao. Pogledajte, stvarno je dobar film. Međutim, mnogi prave paralelu kao da je Tito i ja remasterizovan sa više para i većim budžetom. A to nije nemoguće, zato što ljudi koji se bave umetnošću tamo i koji su sada zaista prave blockbustera su ozbiljni ljudi tamo, oni gledaju jugoslovensku kinematografiju i onda kaže, dobro, ovo niko ne zna. Da. Pokradem i što je, ko je to rekao? Pa ko naši kompozitori što uzimaju azerbejdžanske pesme, neš pa? Dodaju srpske pesme. Radi ideju, ali da ne provale. S druge strane, ta ideja o nama koja se, on republikanski način mišljenja, znači mi smo bad boysi neki ovde, neki bad guysi, i onda kad dođu i kad vide da ovde žive i produhovljeni i vaspitani i obrazovani ljudi koji dobro rade svoj posao, malo se iznenade, a nama opet je lako, zato što mi lako učimo, mi smo, generalno, Balkan je rasadnik talenata. Gledaj nauku, gledaj sport, gledaj umetnost. Inteligentni ljudi žive, mislim. Naravno. A šta je kod nas, koji je kod nas jedan od tih resursa koje mi imamo, a koje ljudi kad dođu primete, mi ih ne primećujemo. Ko što riba ne zna da postoji more. Kako, izvinim? Pa riba ne zna da postoji, mislim, neka riba. Da, jasno, fish. A ova riba zna da postoji. Ova riba zna da postoji sve. A to je strašno zabavno. Ne, šta je meni, ja sve strance koje sam sreo,
velika je razlika između onoga što pričaju o Srbiji oni koji su bili ovde i oni koji nikada nisu. Oni koji nikada nisu bili, znači imaju neko predubeđenje o nama da smo ovde prljavi s nožem u zubima, pljačkamo, bijemo i ne znamo ono zvono. A oni koji su bili se čak tamo trude da poprave sliku o nama, jer očigledno imamo nekog šarma, majkomo, nije to... Sergej, koji je po vokaciji glumac, a koji je nama bio asistent i vođa snimanja... On je i reditelj isto. On je i reditelj, znači, već nisam znao. On je u poslednju noć, zadnja klapa i to, on je na ivici suza. Pa da, da, završava mu se najbolje putovanje ikada. Da, da, da. Jeste, i pritom, čekaj, ali znaš da je Kosta, reditelj filma, nazvao svog sina Sava? Da, ono. Koji se rodio. Ne, ovo je što se sad rodio. Da, da, nazvao je Sava. Pa to je divno, to je baš lepo. I još jedan reditelj koji je radio film, Led, Oleg, koji je isto prvi put bio u Srbiji kad sam gledao, isto ga nazvao sina Sava. Bravo. Znači, reditelji nazivaju sina Sava. Čekaj, a niko neće sina da nazove Dunavi. Daj vodi ih malo u Zemun da vide Dunavi. Da, da, da ne bude poslije, da nije ima svoju pesmu. I Danirova ćerka se zove Drina. Da, zbog nekog stopiranja 78. kada je išao kroz Jugoslaviju. Predlažem da vidimo Insert sa Ljubinom ulogom Lagano reklame, može? I da, nije vas bolelo. Od Ljube smo učili, hvala da se zahvalim Ljubi. Ej, nemoj da ti kašljim u facu sad. Vadi ga przo, zatvarajte to. Tu sam. Moguće da opet maltretiraš nekoga? Ja? Ne. Samo razgovaram sa svojim starim, dobrim poslovnim partnerom. Oko hotela. Kaži se. Pavle? He, he. Ćao. Ćao. Odkud ti je kod nas? Evo. Vedru... Ana. Vedrana. Izvini, molim te što sam te onaj dan ostavio da me čekaš. Znaš što je bio strašno zauzet to večer. A ja, kad sam se vratio, tebe nije bilo. Čekala sam te sve do jutra. Pa ja se oslobodio tek oko ručka. Drago mi je što si ovde sa nama. Čekaj, Dželi došla iz Italije na snimanje ili? Jeste. Dželi došla, ali nemoš se vratiti. Niko se ne ljubi sa njom, a? Znaš da, pošto imali smo nekoliko scena gde me Ljuba onako bratski maltretira. Da, dobro. I ima te momente, znaš, pošto ima ruku, vidiš kakav ruku. Kolopatu, da. 40 kilograma jedna ruka. Ali je mekana, vidi. Mekana je. Softena je. To što sam ovde sad u ovom trenutku govorio o tome da je dovoljno mekana. Ali u jednom trenutku me, znaš, uvatim ovako i krenemo da igramo i, znaš, prvo, em, zaboraviš tekst na moment kad ti ovo, a drugo, vrati ti se neka sećanja koje si zaboravio. Kao klinac, da. Iz detinjstva, nešto. A hoće i da pokori frizuru tu tu, znaš. Tako da je bilo zaista zadovoljstvo raditi. Kakav je tvoj lik, Pavle? Šta si ti u filmu? Pa igram to što sam igrao u seriji Hotel Eleon. I onda se ta priča nastavlja, to Pavel i Daša, njihova priča je ostala ljubavna, nezavršena i onda dok smo to snimali, meni je palo na pamet da radim. Čili lepo ova glumica? Divna. Niko ne smije ništa kaže, znaš. Okej je. Evo ja ću kažem, ovo je otvoreno. Mislim, baš lepa djevojka. Jer to je, mislim, to je dete u suštini, ona je lutka jedna. Ali sad to kao te mlade generale, pa to telefon, pa to kao provjeravanje. Mislim, prvi dan kad je došla, prva dva minuta, rekao, ko je ovo? Da, rekao, da, ovo nije glumica, no, se gleda. A definiši to dete, koliko je godina? Ima 92, tako, ona je mlađa, 92, treća, znači... Ali onda neki, krene neki raz, vidiš je, prvo je vidiš u kadru, prvo je vidiš u kadru kako radi, pa onda nešto popričaš, ozbiljan igrač bre, ona je baletska škola i ceo život u pozorištu i... Ona je bila praktično... Posvećenik. Nema Ruskinje koja nije išla u baletsku školu. Da, da, da. To ti je ko vojska u Izraelu. Neki šampion, ne znam, ovo sad se sjetim. Da, ozbiljan lik, ozbiljan lik. Ali je, ali je i, znaš, i na zapadu je tražen. I sad izlazi, recimo, u BBC jedna glavna uloga, ne znam, druga glavna uloga kod Britanaca. Traže za neke ozbiljne, ono... Projekte, da. Projekte, da, da, da. Super. Predlažem da napravimo pauzu za reklame. I onda ću još 15 minuta pričam s vama, neću mnogo da vas maram. Ne, ne, ne. Samo da kažemo ljudima gde mogu da pogledaju film. Delove filma možete ekskluzivno pogledati u večerašnjoj epizodi. Treba damo neki broj telefona da ko hoće pogleda film da vas zove. Kod nas gajbi. Tako je, da ne dođe više od troje. Vi projektor na zid,
I to je to. Ali karta je ono, 10 som. Iskreno ti kažem, ja mislim da biste prodali impozantan broj karta. Još ako će Miloš da nam otava trake god do pola. I da služi piće, znaš, ali samo u onoj kecelji. Piće, da, ali samo flaširano, strogo sami da otvore. Ja cepam, ja cepam karta. Samo kecelja, nikoga ne gleda kad donosi piće, ali kad odnosi svi ovako. Zabavlja s bend Ane Štajdohar, peva Ana Štajdohar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Kakva ludačka atmosfera, teško je prekinuti ovaj aplauz. Čekaj da vidiš kako je nama kad igramo pred 17 ljudi. I on kao, matur, idi ti kao, to ne smije da propadne taj sastak, ja odem, razumeš, u tom trenutku još manje znam ruski nego sada ga dosta bolje znam. Pa nisam... Ti sastanci gde ne znaš šta priče prođu mnogo bolje. Da. Prođu mnogo bolje. Svi ljudi koji su dobili uloge su dobili na osnovu svojih kvaliteta, razumeš. Ja samo kažem, e, a što ne biste pogledali ovi ljudi, skrenem pažnju. I pesma je takođe veoma popularna, Baja ga je radio muziku. Uzmi to, to je lagano, rekao, ali ja ne pevam. Pa ne pevam ni ja, ali... Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Buongiorno! To Ivanović snima bez publike. Putine, mi kasa i stuka sa. Hopa, šah! Open again, I'm not very smart. Why should I feel sad? For one I never had, nothing equals nothing. Kakva ludačka atmosfera, teško je prekinuti ovaj aplauz. Vidi, kažem nešto. Ko na Enfieldu si mišliš. E, mnogo je neobično ovo, jel da? Da, baš je ono... Hoćeš da pustiš našto, da pojačaš... Čekaj da vidiš kako je nama kad igramo pred 17 ljudi. Pa kad vi igrate pred 17 ljudi? Pa dešavalo se, izvini, dešavalo se. E, juče sam smislio, ovaj fazon, kaže, uđeš u apoteku, kaže, dobar dan, ili imate ove zaštitne maske? Kaže, nemam ništa, dajte mi kondome onda. Smisliš, šta dražiš? I na glavu. Mjudrže, o tvom liku čini mi se da nismo pričali, ti igraš nekog uličnog prevaranta ovde u... Pa da, nekoga, adresu Argentine. Nekog mufljuza, da, koji je ono muvator u stvari više. I, recimo, meni je, na primjer, tu bilo jako izazovno što je većina uloge na ruskom jeziku, ali sa predznanjem tog junaka koga ja igram, znači nekog u suštini... Eto, bilo teško da nađeš sleng i...
Pa mislim da nije, zato što sam ja zapravo implementirao neko svoje životno iskustvo, jer ja sam zapravo naučio ruski kroz saradnju sa njima i kroz pre svega ovaj produkcioni posao. I nekako, čak mislim da je to tako fino leglo na ovu ulogu, zato što ja sam se samo trudio da, mislim, Biković zna ove neke situacije kad ja kao odem na sastanak, bilo je par puta bez njega, ono. I on je nešto, zagledaš tamo u saobraćaju i sad u Moskvi i on kao, matur, idi ti, kao, to ne sme da propadne taj sastanak, ja odem, razumeš, u tom trenutku još manje znam ruski nego sada ga dosta bolje znam. Znači, to je ono snalaženje, pa kad ne znam, ja se pravim da znam, pa pričam. Pa si nekad dogovorio neku glupost koja nije bila planirana? Pa nisam. Uglavnom, ti sastanci gde ne znaš šta priče prođu mnogo bolje. Da, prođu mnogo bolje i uvek imam to opravdanje kao... A da, kao, pa dobro, ja nisam kao ja dobro razumio. Uvijek imam tu rezervu. Da, kao, pravim se lud, razumiješ. Ne, on je stvarno, brate, za godinu dana izgurao je 2-3 projekta i izgurao bez znanja ruski, sad govori ruski. Ta upornost, ta da se baci u vatru i da ide i ne zna on, ali... Jer je on kako ga ložio, samo da bi mogu da šaljem sastanke kad se njemu ne ide. Brate, ali ti ide dobro. E, tebe kad pošaljem... Ovo je za tebe jako važno. Ovo je tvoje priče. Ovo je tvoje priče. Ovo ti kao... E, to je ono što jezda zove naš mentalitet, to je volovski mentalitet. Jeste. To je uporno to, ja ću da ga završim. Taj sastanak je ljudi bio da sam išao sam u Mos filmu. Gde je pored fazona od Nikite, ono... Trete, da. Znači, to je za mene bio kao... Ali ja idem tu i... Kako ste, što mi je zanimljivo, uvek su ranije svi glumci maštali kao Hollywood, drž ne da je ovo ono. I ovde čita jedna generacija, predvođena Milošem, probila put ka Rusiji i opet ponovit ću, čini mi se to dosta dobro funkcioniše. Da li je možda to put, da li naši glumci treba... više da pravi proboj prema evropskom filmu. Ne mora da bude Rusija, mislim. Pa nekako... Da li su šanse veće, nemam pojma. Ali znaš šta, to ne možeš nikako da znaš i da kažeš. Mislim, jednostavno... S druge strane... Ako ti se otvori... Da, sve je moguće. Šerbeđija, ne znam... Ne, naravno. S druge strane, skoro je mene neka novinarka pitao kao hollywoodska karijera. Sestro, karijera je jedna. Da, da, da. Sad 21. vek, ono, radimo svi svuda. Da. Ja sad mogu da izaberem samo gde će mi baza biti, gde će mi ključ od stana biti. Tako je, da. Ostalo je, radim na nivou planete i na nivou onoga što je nekome potrebno. Pa tu sam ja imam neki propust, da kažem, u praćenju toga da li uopšte našim glumcima omogućeno da budu konkurenti na evropskom tržištu, da ono, znaš, kao da vas pozivaju na audicije, da ne znam. Ranije je to bilo, morao si da živiš tamo i tako dalje, morao si da znaš ljude, da budeš. Snimiš se, pošalješ preko interneta, kažemo, genijalno. Ali problem najviše oko zelene karte, dokumenata, pasoša i tako dalje. To je ono što ti... Radna viza. Ja onda neće da se oko toga maltretira. Mi smo ostali jedini, evo, to su meni i njih dvojica objasnili kad smo radili film u Rusiji, ako snimaš, snimaš, nema pozorište. Da. Ako si na televiziji si, nema filma. Da, to kod nas nije tako. E sad, kod nas je to papazjanija, sad ti ne može ovde producentu da objasniš, prijatelj, daj mi toliko para da ja ne moram da idem da igram pozorište. Tako je, naravno. Ili mi daju pozorište da ja ne moram da idem da snimam. Pa ili ako hoćeš da snimam jednu seriju za jednu televiziju, plati to ekskluzivnost i završavaš. Da, ja se sećam, recimo, ja svojevremeno bio pozvan za Zanimljivi život Voltera Mitija ili tako nešto, Ben Stiller što je radio, i kao sve u redu, vi ćete igrati tog nekog pijanog, helikopter vozi neki nešto, i kao za 6 dana da budete na Islandu. Ja kažem, ne, ja pošaljem svoje zauzeće za naredni mesec, pa mi nismo, pa mi 6 meseci unapred. Jer oni, ljudi su im na raspolaganju. Jeste, da, tamo sediš, čekaš ulogu kad te pozovu, to je to. E, sad imaš druge logike ovde, neko mi kaže, pa što nisi otišao? Pa čekaj, moram nečemu da se vratim posle. Da, i drugo, misli da naši glumci toliko vole... Odeš i kao, sad će da te uzmu, što ništa ne bude. Kao 3 meseca. Naši glumci vole da rade, vole pozorište. Znaš, ja mislim, mnogo glumaca koji su zaista velike zvezde i dan danas igraju u pozorište svoje predstave. Nećemo ti kažemo, izvinite, kad smo pričali o Mićku, znaš da je on dobio ulogu na castingu? Stvarno? Bez obzira što se znate. Da, obzira što je, nešto se znamo, što on kao producent isto. Reditelj je insistirao... Fair pressure. Da, majke. Pa ne, nikoga koga preporučim ja, ja niko ne kaže, slušam, mora da igra, ili, nego to, svi ljudi koji su dobili ulogi su dobili na osnovu svojih kvaliteta, razumiješ? Ja samo kažem, e, ali što ne biste pogledali ove ljudi? Skrenem pažnju, razumiješ? Mi stvarno imamo kvalitetne glumice. Taj proboj je zbog toga što je naša škola dobra. Meni se sviđa što si to uradio, stvarno lep gest. Čestitam ti na tome, mislim, znam u čemu čovjek priča, ti si
možda malo skroman sad, ali to je stvarno lepo i drugarski, što se kaže, i treba svi da nastavite tako. To mi se mnogo sviđa. Vezano za to, isto, oni mene zovu kao ima jedna zanimljiva, jer ako ne mogu sad radim tri stvari, aj kao da upoznaš reditelja, pa ćemo da možda za sledeći put. Skvizuju ulogu sa 18 dana na 14 da bi me reditelj imao jer me hoće. Tako da sve je moguće. Mislim, sve je lepo. Dobro, drago mi da je tako, znaš, bukvalno sam pitao jer... S druge strane, ja mogu o njima da ti se hvalim na setu samom, kao producenti. Aj, ti imaš ove ranere koji su zaduženi da ti, kao, ti traju, kao, jeste u redu, jel vam treba... Da, kafa, voda, peški. Onda on mi dođe posle dva sata i kaže, Ljupče, si umoran, sad si noća sa snimanja, došao ću ti dam sat vremena odmora, ovo, ono. Mislim, onako, baš... Ljudski tretman. Se osjećaš ljudski je. Pa dobro, onda hoćeš i da vratiš nazad najboljim performansom. Šta je s ostalim projektima? Sad trojica igrate u Južnom vetru, ako se ne vrem. Da. Imali ste Balkansku među, isto prošlo veoma zapaženo. Ti igraš Albanca, moraš da učiš albanski jezik. Pa dobro, nije bilo tu toliko teksta, ali jeste, naučio sam taj deo. Kao, morao sam se jedan reči, daš. Da. Ti ćeš malo više. Za 10 godina karijere budeš ozbiljan poliglota. Da, čoveče, kako sam krenuo. Evo sad, treba da duši ta uloga je na engleskom, nešto, neki bugarski reditelj pravi. Što ti bolje leži, albanski ili ruski? Pa ruski. Pa ruski. Pa ruski. Šta još ima vredno pomena, da kažemo nešto, taj Južni vetar, kakve razlike između filma i serije, ste zadovoljni? Miki je preuzeo Bjelinu ulogu, to je sad, čini mi se, najveća diskusija među ljudima, ko to bolje igra, da li Miki, da li Bjela. Ja ne učestvujem u tim razgovorima. Ja sam jako zadovoljan generalno serijom, mislim da je onako na jednom visokom nivou kvaliteta napravljena, i produkcijski, i dramaturški, i izrežirana. Evo, sada je uskoro peta epizoda, tako, peta, nova peta, pošto smo spojili od filma, je bilo prve četiri, tako da dobre su reakcije, mislim da je to vredna pažnja serija. Dramaturški je ključno, što je rekao. Pa da. Pa mislim da to je za svaku seriju najbitnije. Jeste. To je esencija svega. Koju biste vi izvukli kao možda neku najbližu seriju, koja je najveći utisak na vas u poslednjih godinu dana, ne mora bude domaća, može bude strana? Novi Papa. Da, reći. Resetovan. Svi kako je prešao igracu. I sad sam počeo, to preporučujem svima. 3-0, 0-0-0. E, to nisam gledao. Dobro je, a? Zaboravi Gomoru, zaboravi sve ovo kriminalističko što smo do sad gledali. Srž svega. Ovo je prava priča, a? Nije, meni se... I na planetarnom nivou. Znači, u isto vreme zastupljeni i engleski, i španski, i italijanski jezik, gde god se dešava, i ti glumci povučeni. Znači, vrlo internacionalni projekat. Mene Černobil oduševio prošle godine. Černobil. Mene Černobil je strašna serija. I režija, i gluma, i dramaturški. Moraš da pogledaš to. Ma ne, ja pogledao sam, ali nisam se zakačio. Posle naše okolnosti, oni su to izbacili posle Game of Thrones i idem, daj ovo da izemitujemo sada. Prošao Game of Thrones, nema šansa iku da gleda, ona eksplozija, ne znam, 5-6 epizoda Ludilo mozga, imali su više publike nego finalna epizoda Game of Thrones. A mene baš zanima kako će biti ruski odgovor. Oni sad prave, Rusi prave... Da, Kazlovski. Svoju verziju je Černobil. Danja režira, ovo što je igrao... Nije eksplodiralo ovo što. Ma ne, šta Rusi znaju šta se Rusima dešava. Da. Vidit ćemo. Bolje znaju li taj. Pa vidim, svaki ovaj neki film ili serija koji su vezani za neki događaj koji se stvarno desio, uvijek imaju dve verzije, zapadnu i rusku, znaš. Šta, to je sad samo pitanje. Čak i one istorijske stvari oko kojih svi znamo šta je bilo, izgledaju uvijek drugačije. Pitanje je samo scenarija. Pa da. Ako scenarija bude dobar, znaš. Biće dobro na kraju serije. Možda oni Rusi bolje znaju šta im se desilo, ali ne mogu da napišu dobar scenarij, na primjer, i onda ti... Ljubo, ti si, prošli put kad si bio kod mene, razgovarali smo o zaspanke za vojnike koja je tek trebala da se dogodi. Tu sam čuo da si izdominirao na časovima jahanja, da si... Pa nisam izdominirao, ali shodno onome što smo malo pre rekli, mi smo s Balkanama i brzo učimo. Tako je, da. Je li istina da si bio u fazonu da ti mnogo lepo stoji uniforma? Mislim, ja bih u fazonu tom, ja znam... Ljudi kažu. Da mi mnogo stoji lepo uniforma. Sve uniforme na planeti Zemlji su napravljene da dobro stoje. Da dobro stoje. Vojnik mora dobro da izgleda i da izgleda impozantno. Kogod ga vidi, ne prijatelj i prijatelj. Malo širi ramena, sužava struk, sve kako treba. Drugo, evo ti kad smo kod Rusa, čeki šta znači one šapke. Mislim, to je... Visi, onda su na ramenice njihove posebne, a njihov strojevi korak je, znači, digneš nogu do brade, malo te ne pojesti. To je kad mi vide oči šire žene vole oficire, to je taj pravac, ja bih rekao. Marina mi je dosta pomogla, MBM, konjički klub,
ovaj, naša drugarica koja konstantno se nasnimamo sa tim. Čini se da ljudi ne znaju da i naši glumci uzimaju i časove jahanja, i mačevanja, i borenja kad treba, i to imate kao predmete na... S tim što ih naši glumci plaćaju sami. Ovo, da, da, za razliku od ovih produkcija. Da. Ali imate i na akademiji, je li tako? Da, da, da. Borenje kao opšti predmet da se uči. Da, scenske borbe, da. Da, do borbe imaš mačevanja. Pevanja jedino nema, ja bih rekao. Šta? Rekao bih da jedino nema pevanja. Ne, zezam ga. Kako je pevao. Kako je, ima jedan deo gde on peva, ima deo gde peva s Bajagom. Ovde su oni Bajaga, to mi je mnogo gotivnije nego ono u kafani. Zato što ja ne čujem. Čudan ti je glas nešto. Kao da peva neki klinac iz sedmog osnovna. Koji je ispod stola i ne vidi. To sam ja unutra. A to si ti. Da, nismo čuo nešto u pesmi. Pesma je takođe veoma popularna. Bajaga je radio muziku. Uzeli si to zajedno i naravno odmah... Hvala mu na tome, ovaj, zato što je baš mi bilo čast. Da, da. Ja nikad nisam pomislio da ću nešto pevam. Znaš, ali onda ovaj, kad je to on rekao, vidi majstore, uzmi to, pe lagano, rekao, pa da li ja ne pevam? Pa ne pevam ni ja, ali Baki, Baki vidi, je, slobodno. Baki, duša. Dobro, lepa je pesma i to je isto obilježje. Na kraju razgovora ja stvarno moram neizmjerno da vam se zahvalim što ste došli danas. Situacija je takva kakva je. Imali ste premijeru, drži ne da je virus je krenuo, film se neće emitovati. Zapravo nije ni bilo nekog poslovnog razloga da danas budete ovde i... Ali nemamo gde da budemo. Dakle, niko ne bi zvao vas trojicu goste, da, da, da. Nemamo, to 100%, e. Sve je otkazano, stvarno, gde da budemo. To 100%. Nego je nemaš neku klopu. Bukvalno vam nikada ovo neću zaboraviti. Ovo doživljavam kao neki lični gest i vaš prema meni i moj prema vama. Stvarno hvala vam do neba i kada film krene u neku redovnu distribuciju, ja se obavezujem da ću ponoviti ljudima to i najavljivati film i ne mogu da vam kažem sad da ponovo radimo gostovanje jer još ne znam da li vam se dopalo. Ako vam se danas dopalo, onda možemo i da ponovimo pred publikom i tako dalje. Ali u svakom slučaju na nekom... Sve isto. Sve isto pričamo. Sve isto, samo će biti publike. Da, da. Pa imamo, znaš šta, skinut ćemo ovaj stenogram, to je normalno. Sve ćemo ponoviti. Ne pustiš samo istu emisiju još jednu, samo ubaciš publiku. Pa ne, misliš da, a? Izdražiram. A mi se konferencijski javljamo. Bravo, imamo se javite preko ekrana, bravo. I onda zajedno komentarišemo. Da iskombinujemo, vi u svakom slučaju, čim prekinu ove blokade, odmah idite da pogledate film. A ako budete čekali do septembra, ne veze, sačekajte septembar, popet pogledajte film. Nadamo se da će u aprilu da bude već. Ja se iskreno nadam da će biti u aprilu, jer ja ne bih volio uopšte da Srbija kao zemlja bude nešto blokirana duži vremenski period, niti da nas ovo zlo drži neko duže vreme. Što pokazuješ na mene, rug vidi. Niti da nas ovo zlo, niti da nam ovo zlo kašlje ovde po studiju, daš. Ne, ne, ali stvarno navijam za nas kao narod da ovo proguramo kako treba sa što manje posledice. Jelo ga luka samo. Ma ne, nego uopšte treba biti odgovoran ovo, ono, volio bi mnogo da pomognemo zdravstvenim radnicima, što ja znam. To su nam najvažniji članovi društva u ovom trenutku. Pričavamo decu, da im pozdravimo lovu, da podelimo s njima ono što imamo. Što god im zatreba. Znaš šta, ako postoji ono neko dobro u ovome što se dešava, to je opet ta solidarnost koja će opet iziđe na videlo, ta neka naša prava priroda kad je gusto i nešto što ono... Samo treba raditi na tome da se ne čekaju tragedije i da ono što naučimo u tragediji primenjujemo kasnije... Da to bude kulturni standard. Tako je, to bude uopšte standard života ovde u smislu odnosa između ljudi. Ne, ali se sećaš kad je bila korona pa ja tebi dao za... A kad sam ti dao masku, tad je bilo dobro, sad 2 kila rakije problem. U razvoru, nećemo tako. Mnogo vam hvala, želim dobro zdravlje. Tebi hvala na svemu što radiš, bre. Ti si jedan ozbiljan igrač, bre. Svaka ti čast, ti klanjam ti se. Ti si moj drug generacija. Ja se tebi klanjam iz 101 razloga. Hvala najljepše, a sada nešto mnogo ružnije i manje zanimljivo, komičari. Pre nego što nastavimo sa komedijom, treba odati priznanje vam kolegi Branku Dimitrijeviću. Ovo je prva emisija, prvo snimanje emisije na kome nije zvonio mobilni u publici. Bane, čestitam. Zaista. Mi idemo dalje da bismo mogli da nastavimo i da bismo igrali igru komedije. Neophodno je da Željko Mitrović unese mikrofon i zato sada Željko Mitrović unosi mikrofon! Hvala, Žeks. Gospodo, predlažem da prva igra bude komentarisanje fotografije. Vi ćete ovde vidjeti fotografiju, a mi igramo šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji. Dakle, šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Na ovoj fotografiji, izvolite. Ne, ne, ne. Dakle, šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji?
E, sad da me vide oni sa sistematskog, koga će broni da oslobađaju fizičkog? Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Da nema RTS-a, ovo bi mi bio omiljeni servis za pobeđivanje protivnika. Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Kakav odjek. Da. E, sad ću da smečujem konom klincu kad sam cepnu bananu. Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Ovako je i Charlie Chaplin sa celim svetom. Samo što sam ja veći diktator. Oh. Šta je pomislio predsjednik Vučić na ovoj fotografiji? Samo zamisli da je Đilas i opizdi. Šta je pomislio predsjednik Vučić na ovoj fotografiji? Putine, Mikasa i Stukasa. Ja, što volim kad Periša ustane, to znači da je kraj smeha. Stao sam. To znači da što smo se smijeli, Šta je predsjednik Vučić pomislio, pomislio na ovoj fotografiji? Odbojku baš volim jer se odgovornost prebacuje na drugu stranu. Čekaj, sjetiš. Šta je predsjednik Vučić pomislio? Ajde bre. Sad bi Marijan rekao, ok, ja ću budem server, ko će bude router? Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Zovite mi Čedu da odigramo jedan pipe. Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Voli ne udaren si, letiš. Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Hopa, šah! Bolje odbojka nego od bojkot. Dečko. Treba svi da mu udarimo po jedan. Jao, valjda neće sada mi viču Vučiću primaču, Vučiću primaču. Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Pre sam bio nervozan tokom onih dana, ali sada mi always pomaže. Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji? Što nije Nebojša sad tu, on bolje prima nego ja. Šta je predsjednik Vučić pomislio na ovoj fotografiji, gospodo, idemo? Ao, gle, sad kad me drkne po naočarima. A jel sad ne može Ćora u ekipu, jel ne može? A? Jel to to, ima neko nešto? A? Ide na ovom laganom sprovodu komedije. Znaš šta, nama je neobično ovo pred praznom publikom, kapiram da je jedino Perišić naviknut na ovakve situacije. Da izvodi Dori komediju bubo. Pred stolicama. Je. Tako je. U stvari, mada možda si i ti u tom fazonu da izvodiš komediju pred stolicama. Da, da, jesam, ja sam. Bio nekada. Dakle, imamo rečenice, rečenica da, koju ćemo da igramo je šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju. Dakle, šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Hoćete da ja krenem, a? Ajde. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Šta je ovo koji kurci? Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? A briga vas, vama Zlatibor, ministar zdravlja. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Tu, ali ovde smrdi, brate. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Šta bre, ovi pišu po novinama da ne napadam žene? Šta sam ja, viruse, pederu? Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Ajde, Siso, skini masku ako smeš. Čekaj. O, Periša, ti si, vrati masku. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? O, bežim ja odavde, još ću da navučem neku boleštinu. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Buongiorno! Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? A, izvini, molim? Da, glasam za SNS. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Gde mi novčanik je? Šta je koronavirus rekao kada... Bubaba! Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Prekini takijata na mene. Nemoj da se unosiš u gradski prevoz, razboleću se. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Okej, gde ima taj pazarski ćevap? Šta je koronavirus? Šta misliš da ima pazarski ćevap?
Ajmo, Srbi, što bi vi rekli, kotili se, množili se, kotili se, množili se. Šta je koronavirus rekao kad je došao u Srbiju? O, gde ćemo prvo? U metro, u fancy brodove. Uj, jebati zemlju. Šta je rekao koronavirus kad je došao u Srbiju? Šta kaže? Možda su mi ruke prljave, ali mi je savest čista. Pa, dođi, Čedo, dođi. Šta je koronavirus rekao kad je došao u Srbiju? A, što je dobro, ovde niko nije čist. Opa, i vi vidim volite čajnu. Šta je koronavirus rekao kad je došao u Srbiju? E, ako čujem još jednu foru o pivu, sve ću vas pobiti. Šta je koronavirus rekao kad je došao u Srbiju? Tu Ivanović snima bez publike. E, vidi, Bane. Šta je koronavirus rekao kad je došao u Srbiju? Idemo, gospodo, zašavamo lagano. Ja najbolje rezultate imam u populaciji 70+. Ko će jela? I šta je koronavirus rekao kad je došao u Srbiju? E, što sam čuo, štos? Znate kako se zove žena koja je išla da kupuje u Zari u Milanu? Zara žena. Dobro, to je to, jeste, a? Imaš, ajde, reci, ajde. Još glupi. Teško možeš glupilje od ovoga, znaš. Veruj mi glupo. Ajde, potrudi se. A volite Ruse, a vi Ruse. Jeste glupi. I loši, što je bitno. Da bi igra bila do kraja regularna, neophodno je da Željko Mitrović iznese mikrofon i zato sada Željko Mitrović iznosi mikrofon. Sada ćemo da gledamo bajku jer život ima smisla jedino ako verujete da je bajka. Nikad glasnija bez publike emisija. Dobro, sad ide bajka, to znate, videli ste milion puta. Gospodo, predlažem da tema za ovu bajku bude Harry Potter i zaštitna maska. Da li neko od vas ima želju da započne? Probudi se Harry Potter i kaže, ne bi da pravim paniku, ali ova korona ne može da si... Da se izleči tek tako, potera neka muka i krene on u apo... Teku da bi video da li ima za tu muku nekih stvari koje će da je odmuče, razumeš? I dođe on u apoteku i kaže... Dobar dan, je li ovo apoteka? Kaže, jeste, klinac, kaže. Pa meni bi trebalo jedna, zapravo jedno... 27 kutija masaka, zlu ne trebalo. Masaka, na začudi se žena, ne. Kaže se nepismeni dečače masaka. Kaže, on to se uči na trećoj godini u ovom sranju što ja pohađam taj fakultet za... I mi tu učimo kako treba. Ono mu kaže, kaže se musaka, dečko. I ne prodajemo musaku mi. Čiro, nije restoran. A koja devojčica kaže Hermiona? E, za to imamo masta. Da, ona je dobra. Nju možeš hermetički da zatvoriš. Protiv... Protiv svega da je zatvoriš, znači onda. Ono da se uđe uopšte unutra. Nego... Šta tebe mori, kaže Voldemorik, mislite. Kaže ona, dečko, molim te, dođi sebi. Sebi, dođi sedi, dečko, dođi sedi. I možda dobiješ neku masku. Masku na lager ovako se pokažeš dobro sa svojim štapićem. Kaže on, maskus aperandus. Hvala, gospodo. Bila je ovo vaša bajka. Ne znam koliko ćemo raditi bez publike, to sad u ovom trenutku nije ni važno, zato što ćemo nas petorice imati privilegiju da nam ovakav bend, kao što je bend Ane Štajdahar, predvođen, nećete verovati, Anom Štajdahar, izvede još jednu muzičku numeru. Ostanite s nama. Da, to je to. Naša prva epizoda bez publike upravo je završena. Svi smo preživjeli, sve je dobro. Nadam se da će ovaj virus zaobići većinu stanovništva, a od nas ako neko mora da umre, neka to bude Periša. Hvala svima što ste bili uz nas. Vidimo se u ponedjeljak u 22 na Novoj. Večer s Ivanom Ivanovićem. To je 4 po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Lako vas.